Ti si osetio VR inače. Da. Možda staviš. Moću, hoću, da, sve ću. Možda ti sreći, da? Da. Tačno imam reakciju, brate, kojima sam čitao. Ovo je naša pećina, mi smo ovaj bez efema, da šta je. Ovo je čopali, sad bi reče vidio baš ovo. Da, da. Baš ovo pričam kakve reakcije bila kad smo mi to radimo na tome, stalno gradimo, nešto pravimo, crtome i sve ostalo. Da kao ubacimo VR u tu celu priču, onda stvarno doživiš koliko to... Ludilo, da. Evo te što ti radiš, nešto, potom... Hoćemo dalje? Može?